vam šta se desilo. Dakle, prije nekoliko minuta, ček sam da vidim na sat. Ček, evo tu Serbian Games. Evo, sat je oko pola 10. Oko 10 i nešto. Šta to nije, bako? Inače, oko 10 i nešto sam snimio klip kako mi ulazi u kuću lopov. Evo, dakle, oni su bili šta je ovo? What the